Poštovani gledalci, dobrodošli u emisiju Brands & Trends i ovoga puta pričat ćemo o našem tržištu kada su u pitanju domaći dizajneri i kada je u pitanju moda, trendovi, a sa nama je danas Katarina Živinović, dizajner brenda Madame Crochet. Katarina, dobrodošla u moju emisiju. Hvala na pozivu, bolje te našla. Tvoji modeli su vrlo lijepi. Mislim, kako je nastao tvoj brand s obzirom da je, da kažem, da su modeli zaista drugačiji od onoga, dakle nisu haljine, elegantne, već ručno pletivo, što je danas, da kažem, koliko je zapravo ovo aktualno danas pletivo? Pa prvo da počnem kako je nastao brand na vrlo jednostavan način. Mi smo novi u ovom poslu i ovo je nama sada druga sezona. Nastao je tako što moja mama, ona mnogo lepo plete i hekla i ona je ranije meni zimi plela džempere, leti me je heklala kupaće kostime, topove, šeširiće. I mene su svi živi pitali, odakle tebi to, gde si to kupila? I baš zbog mnogo pitanja i stvarno velikog interesovanja ja sam došla na ideju da osnovim brand. Naravno, to nije bilo odmah i trebalo je prvo da sklopim sve kockice u glavi, kako početi, odakle krenuti normalno, šta mi je potrebno, kako bi to bilo na nivou na kom bi trebalo da bude. Tako da, na početku, Madame Crochet inače znači dama koja plete hekla, na početku je to bila jedna dama, a kasnije kako smo krenuli da radimo i radimo, kako se širilo, sada ih ima pet. Kao što znaš, ja sam iz Niša. Izabrala sam teži put jer sve što je meni potrebno za ovaj posao je u Beogradu, svi događaji, sazbivanja, poznanstva i tako to, ali ja mnogo volim svoj grad i mnogo sam ponosna na svoj grad i ne bih ga menjala bukvalno ni za šta. I smatram da ukoliko imate veliku volju i veliku želju, bukvalno da ste na kraju sveta, vi ćete ostvariti ono što ste zamislili. Apsolutno. Reci mi, da li devojke iz Niša kupuju tvoje komade? I na koji način ti predstavljaš svoj brend? Na primjer, kada one pitaju i sad ovo je ručni rad. Da. Koliko su one upoznate s tim, koliko je vredno kupiti nešto što je zapravo ručni rad? Jer ovo sve izašlo iz radionice gdje žene ručno rade. Kada je ručni rad u pitanju, tu je kvalitet na prvom mjestu i to je ono što svi naši kupci znaju. Onda unikatnost i kada bih sada poredila sa komercijalnom garderobom koja se pravi za masovno tržište, kod handmade-a to apsolutno nije slučaj. Mi imamo limitirane kolekcije. U svaki modni detalj koji pravimo na našem modelu je uloženo stvarno puno truda i puno ljubavi. I mnogo je zanimljivije s jedne strane kad vi znate da je neki model samo za vas neko napravio ručno. Da. Svaki model je unikatan. Reci mi, koliko je potrebno vremena za izradu ovog džempera? Konkretno ovog koji se radi od srednje vunice, možda 3 do 4 dana. Ja najviše volim modele kao što ti nosiš trenutno, od najdeblje vunice i nama je tu potrebno 2 do 3 dana. Ali kad kažem 2 do 3 dana, zašto tako mislim? Naše pletilje su vrlo iskusne i vrlo profesionalne i upravo zbog toga to ide tako brzo. Onda naravno imamo džempere koji se rade od najtanje vunice, tu je potrebno malo više vremena, ali uvijek kada kažem, mislim, dosta žena zna da plete, žene koje znaju, a nisu toliko profesionalne i uigrane kao naše pletilje, njima bi za evo, ovakav džemper sigurno bilo potrebno i 10 dana. Jasno. Da li su to starije žene koje već, da kažem, jer čini mi se da nekako ova vrsta rada, ovih komada, kao da to u stvari znaju starije žene. Čini mi se da sad je sve na sve ono što se radi preko mašine i tako dalje. Jeste, tako je. Uglavnom su to starije žene, mada kada se radi o mojim pletiljama, eto, ima i žena srednjih godina, vrlo modernih žena, tako da to je neka tradicija. Ranije su naše bake plele i heklale i to je mnogo lepa stvar, a meni je cilj da zaživim stari zanat i da se, pa nazovimo hobi, taj hobi prenese i na mlađe generacije. Da, kao što si rekla, ovo je u stvari jedna vrsta zanata. Tvoji model je isto jako lijep. Kako nalaziš inspiraciju za svoje modele? Hvala ti, ovo je nov model, još ga nisam predstavila na Instagramu. Bila mi je želja da obučam ovdje danas. Kako nalazim inspiraciju? Pa ja svakodnevno pratim šta je u trendu, šta je aktualno, šta će se nositi, koja boja je aktualna i onda na osnovu toga eksperimentišem. Da. Kažu da danas uglavnom moda je ono što
zapravo stil naših devojaka je ono što one vide na društvenim mrežama i na Pinterestu. Da li si ti isto, da li se vodiš, da kažem, više društvenim mrežama ili nekako imaš više svoj stil i to kao što nalaziš na svoje ideje za svoje džempere, da li tako i sebe stilizuješ? Pa ne. I što je ono što voliš najviše da nosiš? Ovako, kada se radi o modi i o stilu, smatram da je stil mnogo bitniji. Mnogo bitniji, a da je moda nešto što je dolazno i prolazno, nešto što se menja. I smatram da svaka žena treba da ima svoj stil, a da svoj stil nadograđuje modom i modnim detaljima. E sada, stil, moj stil je casual stil. Ja volim komfor, ja volim da sam upuštena, volim da se lepo osjećam u garderobi koju nosim. Tako da, eto, to je moj stil. I baš sam jednom pročitala rečenicu i time se bukvalno vodim da jeste tačno, moda se menja, a stil je večer. Jasno. Da li si planirala, da kažem, da prezentuješ svoje proizvode na nekoj reviji i gde se tvoji proizvodi generalno mogu naći? Pa, naravno da sam planirala o tom potom vremenom. Što kažem, nama je sada druga sezona, idemo polako, ali sigurno. Naši proizvodi... Prvo, normalno na Instagramu, mi radimo online prodaju trenutno, a ima nas i u Concept Store-u, Jevremova 25, u Beogradu, Višnjićeva 4. Da, koji model je najprodavaniji? Definitivno model koji ti nosiš. No, rolka, to je definitivno najprodavaniji model. Model za koji mi non stop stižu poruke. Bukvalno radimo, mislim, svaki model mi u svim bojama, ali to je nešto što je toliko ludo. I kad kažem, a da, to ti nisam rekla, moto našeg brenda jeste Step into the Spotlight, što bih ja prevela kao zakoračite u centar pažnje. I to je kao kad si ti na pozornici, svuda oko tebe je mrak i samo svetlo padne na tebe. To su oni reflektori. Jasno. E, tako se osjećaju dame, žene koje nose naše modele. One su uvek u centru pažnje, a bit ćeš i ti pogotovo sa tim modelom. I bukvalno su uvek primećene. Jasno. Koje inače komplimente najviše dobiješ kada ti žene pišu ili, na primjer, kada vidiš devojku na ulici da nosi tvoj komad? Originalnost. Znači, to je originalnost definitivno. Ali bukvalno nema osobe koja me nije pitala kada sam obukla neku našu kreaciju, kako je ovo komentarišu kao pozitivno, ludo, zato što je drugačije. To nije nešto što ćeš vidjeti na ulici. Kao što sam malo pre spominjala, komercijalna garderoba. Ti možeš na ulici i u gradu da sretneš svaku drugu devojku koja je isto obučena. A kada je handmade u pitanju, apsolutno ne. I također, handmade biraju žene, naša ciljna grupa normalno su žene koje na prvo mesto, odnosno njima je na prvom mjestu kvalitet i mnogo vole da brine o sebi. I eto, tako to. Tako da su, uglavnom imamo pozitivne komentare. Da, a reci mi, ko je po tebi, kada bi sad pričala javno o javnim ličnostima i javnoj sceni, ko je po tebi onako, ajde ti si u modi, po tebi savršeno obučen da ima svoj stil? Pa sada da pričamo, mislim ja dosta pratim trenutne influencere. Evo, na primjer, koga bi volila da vidiš u svom modelu? Od poznatih ličnosti, javnih ličnosti, Danijelu Dimitrovsku. Definitivno nju. Ona je meni prelepa žena, žena sa stilom. Znači, bukvalno smatram da bi ona umela da iznese naše komade samo tako. Da, koliko je važno prezentovati proizvod na Instagramu, pošto ti imaš Instagram stranicu, da između ostalih prodeš svoje proizvode. Koliko je bitna stilizovati svoju stranicu, koliko je bitno prezentovati i šta je to ključno za prodaju jednog domaćeg proizvoda? Pa, ključno. Prvo, najbitnije je ono što mi nudimo i način na koji to prezentujemo. To je najbitnije. Marketing. Da. Evo, na primjer, da li te devojke pitaju, pošto evo sad imamo gomilu stranice koje prodaju ono što uvoze, gdje u stvari kad žena dobije proizvod, zapravo nije taj proizvod. Da li te pitaju da li je proizvod isti kao sa fotografije? Ne, zato što to su naše slike i to su slike uživo. Apsolutno nije da sad ja uzem neku sliku sa interneta, našla sam nešto slično, tačno se vidi da su to naši modeli, tačno se vidi da su naše slike. Tako da ja stvarno nisam imala takvih pitanja. Da. Ali ja prva znam da pitam kad naručim nešto da li je to isto tako kao sa slike. Da, inače ti radiš izradu kupaćih kostima, ogrtača, kimona. Da. Kako izgleda, sad na primjer, devojka vjerovatno se pita, kako izgleda kada od vune napraviš kupaći i taj kupaći obučaš ili kimono,
ili majicu. Dobro. I kako to izgleda kad obučaš na 40 stepeni? Pa kupaći kostimi se rade od pamučnog konca, ne od vunice. Mm-hmm. I baš iz tog razloga, mislim, to je pamučni konac i jeste super i za kupanje i to nije debelo, to je tanko, tako da nema neke razlike nositi fabrički rad, fabrički odrađen kupać i handmade kupać. Da. Koliko, inače, šta ti prodavanije, džemperi ili kupać? Pa ja više bacam akcenat na džempere, tako da su trenutno džemperi. Ali imam u planu da, zapravo imamo fenomenalnu prolećnu kolekciju u planu i letnu kolekciju, tako da za sada su mi zimske stvari omiljene, ali ko zna, možda mi u budućnosti budu bile omiljene i letne stvari. Da, baš sam htjela da te pitam, da li sebe kao dizajnera vidiš možda u nekom drugom stilu, da to budu možda neki haljini ili ćeš samo da se... Apsolutno, ne, držim se ovoga, ja sam zaljubljena u ove handmade džempere, u... Ajde, i te kupaće kostime koje radimo šešire topove, ali ne, držim se samo ovoga i to je to. Da. Kada, na primjer, devojka kupi neki proizvod, kada ti kupiš proizvod, mm-hmm. Da li, na primjer, zapravo, ukoliko ideš u kupovinu, da li bi pre kupila džemper ili neku tašnu? Šta je tebi bitnije da imaš na sebi? Pa, zavisi šta mi u tom trenutku treba. Znaš, sad kad bih... Mene pitaš koja radim džempere i ja sam zaljubljena u džempere i da. Mnogo volim džempere i uvijek bih rekla normalno džemper je ono što nam treba, naravno pogotovo u zimi da nas greje, a vidiš koliko je to toplo i koliko je... Ovo je fenomenalno, da. Bukvalno ti jakna pored toga. Ali, na primjer, evo sad da otvoriš svoj garderober, što ti najviše imaš? Definitivno najviše džempera. Džempera, jel? Definitivno. Ti zapravo najviše voliš zimu kao godišnje dobe. Tačno. Kada se opredelila za džempera. Tačno. Da li vidiš sebe možda van naših granica? Kažu da je zapravo stranci najviše vole da kupuju domaće, odnosno naše domaće proizvode, između ostalo kada je etno, o tome smo pričali bili u emisijama, naše etno motive koji su izuzetno lepi, a također i, evo, još jedno pitanje, da li vidiš sebe da možda neki džemper sa nekim etno motivom? Pa mogla bih da vidim, mogla bih. Što kažem, ja baš volim da eksperimentišem, tako da baš tim nekim eksperimentisanjem bih došla do nekog vrlo interesantnog novog modela. Mm-hmm. Tako da hvala ti na ideji. Da. A da li bih videla sebe van Srbije? Apsolutno. Ali opet kažem, ovaj handmade, slow fashion, ništa ne može da bude brzo. A i meni je to cilj, inače, za budućnost. Jasno i kratko, ja sam ja trenutno zadovoljna ovim stanjem, ali prvo je uspeh u Srbiji, a nakon toga uspeh u Evropi. Da. Da li smatraš da žene se boje eksperimentisanja i da je uglavnom zato i zastupljena toliko komercijalna moda? Pa, vrlo interesantno pitanje. Da, smatram da da. Ja kao neko koji imam brand, mogu da ti kažem da što se eksperimentisanja tiče, prvo mnogo volim da eksperimentišem i to je sastavni deo mog posla, ali mora da se balansira i mora to da bude do neke granice. Mm-hmm. Jer sada, kada bih pričala o svetskim brendovima, njima je sve dozvoljeno. Sad, na primjer, Louis Vuitton, neka bude Chanel, nije bitno, oni mogu da naprave šešir, mm-hmm. bukvalno da izgleda kao gnezdo sa pticama i to će influenceri voleti i oni će željeti to da dobiju i to će biti trend. A da li zato što je to više zato što je to svetski brand, smatraš da je tako? Zato ili zapravo zato što prosto nešto što je drugačije, žene vole da iznesu? Ne, zato što je drugačije meni. Ja mi smatram da je zato što je to ipak svetski brand i zato što šta god da oni izbace, to će se nositi. I oni postavljaju te neke standarde nove i to je to. A na primjer, domaći brand, znači naš brand neki, mm-hmm. koji je pogotovo nov, da izbaci tako nešto, bio bi meta ismevanja. Tako da smatram da treba imati granicu u eksperimentisanju i što je jači brand, veće su i granice normalno. Jasno. Da li se u Nišu i generalno na jugu održavaju neke modne manifestacije na kojima može dizajner da predstavi svoje proizvode, da dobije podršku za svoj rad? Ne, slabo. Baš slabo. Da li ti vidiš sebe možda kao neko ko bi možda pokrenuo neku inicijativu da se podrže dizajneri? Apsolutno. Smatram da baš iz razloga toga nema kod nas. Trebalo bi da se uradi nešto po tom pitanju, definitivno. Jasno. Kada bi sad nešto mogla da promeniš, evo za ove 2 godine rada, šta bi to bilo?
Pa druga sezona, to je maltene i godinu, nema ni dve godine rada. Ja sam toliko ponosna na ovaj rezultat koji sad imamo. Ništa ne bih menjala jer ja stvarno više od ovoga u ovom trenutku ne bih mogla. Ali, eto, mislim, normalno krenuli smo prvo bez jednog followera. Pa 100, 200, 1000, 2000, sada ima malo preko 5000, što je za mene super cifra. Jer kad staviš 5000 osoba ispred sebe, to zapravo nije malo, to su ljudi koji stvarno prate naš rad i koji vole naš rad. A ja nisam tip koji bi kupio followere, niti sam tip koji bi kupio preglede i lajkove, jer to je za mene jedna šminka koju ti na kraju dana skineš i vidi se pravo lice. A naše pravo lice može da vide svi u bilo koje doba dana i noći. Da. Evo, kada si baš to rekla, često se napravi saradnja između dizajnera i poznatih ličnosti u vidu reklame. Da. Šta ti misliš o tome? Jer, na primjer, stilista je za, da kažem, za nešto što je skroz drugačije, dakle ono što, kako on smatra da treba da obuče ženu, čak i dizajneri smatraju neki da je to zaista pogrešno i da taj vid saradnje ne bi trebao na taj način da se ostvari. Šta ti misliš? Da li je od značaja kad u pitanju marketing da dizajneri i poznate ličnosti sarađuju? Kako ne? Kako ne? Od velikog je značaja. To, mislim, i poznate ličnosti i influenceri su toliko napredovali, toliko donose posla da je to neverovatno. Tako da smatram da treba da, apsolutno, to je vrlo bitno u ovom poslu. Vrlo bitno u ovom poslu, treba da se sarađuje. Da. Gdje vidiš sebe kad je tvoj brend za par godina? Za par godina... Pa, mislim, ti si na vrhu, mlada. Ali jesam mlada, ali na vrhu bukvalno ništa manje od toga. Ništa manje od toga i ja mogu da tvrdim jednu stvar, a to je da je ovo brend stvarno o kome će se pričati i brend koji vredi. Jasno. Reci mi, kada pričamo o bojama, ja vidim da si ti zapravo, to su tri boje, da kažem. Da li se držiš nekako po svom ukusu tih boje ili više voliš da to budu, na primjer, evo, devojke nemaju smelost da obuku crvenu boju iz nekog razloga. Da li ti voliš više da se, da kažem, ustupiš da tvoji komadi budu u bojama ili se držiš, na primjer, bela, siva, kako sam ja mogla da vidim zelena? Ja volim nude paletu, to mi je omiljena paleta, znači te bež, bele, sive. Jednostavno smatram da su naši demperi najlepši u tim bojama. Naravno, mi možemo da odradimo to u svim bojama i može da bude crvena, ali nekako ne želim da izgubim taj naš stil i tu neku, da kažem, paletu boja koju često promovišemo. Da, koliko ti treba vremena da se spremiš za neki događaj? Pa zavisi kakav događaj. Naprimjer, evo, treba da odeš na neku, evo, reviju. Koliko ti treba vremena da se obučeš? Da se ja obučem. Tako je. Kažu da dizajneri to spakuju jako brzo. Brzo, ali verujem mi, mnogo brzo. Stvarno brzo. Ja se niti dugo spremam, niti dugo šminkam, niti bilo šta. Bukvalno pola sata. Da. Kada su u pitanju, da kažem, ti si završila dizajn, jel? Ne. Ja sam bila na pravnom fakultetu. Dobro. Student pravnog fakulteta i meni su svi pričali, oh, to je baš fakultet za tebe. Sutra dan ako budeš bila advokat, to je idealan posao za tebe. Ti si pričljiva, ti si ovakva, ti si onakva i to je sve super. Čekaj, bilo. Da li si kao mala, da kažem, se bavila dizajniranjem nekih krpica ili je to samo odjednom se rodila? Ne, nisam se bavila dizajniranjem ni krpica, niti bilo čega. Jednostavno, uvek sam imala ukusa, uvek sam imala svoj stil. Znala sam šta je lepo, voljela sam da se izdvajam od drugih, voljela sam da uvek budem lepo obučena, pratim modu normalno, tako da, eto, od prava, bukvalno gde apsolutno nisam videla sebe, meni je san uvek bio da ja imam nešto svoje, da stvorim nešto svoje, nešto što će vredeti, kao što, eto, da. Danas moj. Koji je tvoj, inače, omiljeni poznati svetski brend? Svetski brend, pa sad, ako treba da izdvojim baš jedan, pa neka bude Prada. Prada može da bude, jer su oni, to je brend zapravo koji ne stvara modele samo na osnovu trendova i na osnovu mode. Oni vole da postavljaju nove standarde i oni smišljaju nove oblike, tako da eto, možda zbog toga, ali generalno ja kad kupujem, meni nije toliko bitno da je to markirano ili koja je ta marka, kupujem ono što mi se sviđa i ono što je u mom stilu.
Jasno. Kaća, hvala ti puno što si bila moj gost. Hvala tebi. Nadam se da ti je bilo prijatno kod mene. Jeste bilo idealno. Ja ti želim puno uspeha. Mnogo mi je drago da ti kao mlada osoba si pokrenula ovako. Jako je lepo s obzirom da je ručni rad, da je pletivo koje je onako da kažem i nije nešto zastupljeno kod nas. Želim ti puno uspeha. Hvala puno. Mali poklon za tebe, kozmetika Pivita za nego lica. Hvala. Izvali. I sa nama su samo voće sokovi. Kao što sam rekla, puno uspeha i nastavi da istraješ, da kažem, ka svom cilju i eto. Hvala ti još jednom. Poštovani gledalci, vidimo se uskoro sa novim gostom. I vraćamo se nazad sa novom gošćom, a sa nama je danas Jovana Tomić, odnosno poznati kao Jovi Tomi, da kažem, nekadašnja učesnica Survivora. Jovana, dobrodošla. Hvala Marija, bolje te našla. Jako mi je drago da si u mojoj emisiji. Mislim, mi si ovako i privatno znamo. I reci mi, šta je tebi, evo svi znaju, da kažem, po čemu te pamte, prošlo je već par meseci, to duše više od... Skoro dve godine. Skoro dve godine prošlo od takmičenja. Šta je tebi tvoje takmičenje donelo? Pa, upravo to što si ti rekla, mi se znamo i privatno i znamo se pre svega toga. I sad, sjeti se gde sam bila 2021. kad smo se upoznale, mnogo toga. Mnogo mi je afirmisalo u tom nekom svetu mode, mnogo mi je pomoglo da izgradim neku karijeru što se tiče influence, Instagrama. Baš mi je otvorilo svašta nešto. Da ne kažem, videla sam svet zahvaljujući tom takmičenju. Jer da nije bilo Survivora, ne bi bilo saradnje posle. Mislim, bila sam u Koreji, to se sjeća što je bilo u maju. Da. Reci mi, koliko ti je trebalo vremena da, mislim, ti si donela odluku da uđeš kao učesnik? Dobro. Da li je tu bilo hoću, neću? Ne. Da li se plašila uopšte da uđeš u takvu vrstu reality, jer to je zaista jedno preživljavanje bilo? Iskreno, ne. Zato što sam ja bila u fazonu, ja sam saznala par mjeseci pre nego što sam trebala da uđem, decembar je bio, kao zvali su me na taj jedan krug, poslali su me i ja sam bila u fazonu, ok, u januaru, dobro, ja idem. Ja sam rekla sebi, ja idem da testiram sebe, da testiram svoje granice, uopšte nisam razmišljala da će to biti kao reality, kao što je na kraju ispalo u smislu spletkarenja, nego meni to bilo kao avantura, želim da vidim gde sam ja i kako ja stojim sa sobom, koliko mogu da se, mislim, da se ne lažem, ja sam računala da će to da meni bude odskočna daska u poslu u kom sam se tada nalazila, što se i desilo, tako da nisam nešto se nečekala. Mislim, ja su ovi ljudi oko mene, svi prijatelji, porodica, zašto ideš, ali ja sam bila zakucala, idem. Što ti je bilo najteže u toku takmičenja? Iskreno, najteže mi je palo to što sam bila odvojena od ljudi, svojih ljudi. Jer znaš i sama kako je, koliko god da ti je loš dan, koliko god da se ne osjećaš dobro, uvek pozoveš mamu, tatu, prijatelja, neko da te uteši, tamo sam sve preživljavala sama, a nekako sam navikla u životu da se oslanja na druge ljude. Tako da mi je to bilo. Ali vidi, uglavnom, ljudi znaju da kažu pa nije baš to sve tako kako se vidi na TV-u. Dakle, to je sigurno jako blaž, ali eto tako se prezentuje. Da li to je istina? Ne, još je gore nego što je na TV-u. Mi za TV moramo da se nasmejemo s vremena na vreme, ali još je gore. Nema hrane, nema pića, nema lične higijene, nema ničega, iako svi misli kao, ma da, sigurno ima nešto iza kamere. I mnogo je nezgodno, zato što ti si na setu sa 500 ljudi. I sad to nije samo da tebe iritira tvoj saplomenik ili neko preko puta tebe iritira i onaj tamo što ti 50 puta kaže moraš glasnije da pričaš u mikrofon. Da. Tako da. A reci mi, da li si imala momente kada si htjela da odustaneš? Ne. Ja nisam generalno taj tip osobe. Stvarno u životu radim sve ili ništa. I ako nešto zagrizem, idem do kraja, ma nema te cene zbog koje bih ja odustala. Tako da nijednog momenta nije bila opcija da idem kući. Da. Mislim, svojevoljno. Da, nakon takmičenja mi se tebe ovdje samo, da kažem, sačekala te i post i popularnost. To je bilo samo odjednom kada si ušla u civilizaciju, bum. Da. Da li ti je to postalo, da kažem onako, i pressing i depresija neka? Kako da se nosiš sa svime? Znaš kako, imala sam sreće što sam zapravo poznavala vas koji ste već bili u tom nekom svetu i da kažem,
da ste me prihvatili, pomogli mi naša Vesna, Vesna Jerković, pomogli mi da nekako stanem na noge jer je stvarno bila bum, gde god da se okrenem, svi su čekali, daj da se slikamo, da ovo, da ono, poslovi, nisam znala kako da se postavim i stvarno s te strane sam imala sreću, ali sa druge strane, nešto što mogu ovako ekskluzivno ti kažem, ja sam jako imala zdravstvenih problema zbog tog takmičenja i ja sam prošle godine, to jest ove godine negde tamo na zimu, proživjela stvarno jedan pakao jer su moje oscilacije sa insulinom, sa šećerom, sa fizičkim izgledom bukvalno se menjala iz dana u dan i ne bih rekla da sam imala depresivne momente zbog tog pritiska od javnog sveta, ali da sam imala situacije gde izađe članak, odem na crveni tepih i ja vidim da sam ja otekla, ali ja ne mogu da utičem na to i vidim komentare ispod da mi nije bilo prijatno, nije. Nisam labila osoba da može da me poremeti, ali teško je. Znaš, treba svaki dan, ja još razmišljam ako je meni ovako kako je nekom koji je stvarno ono da kažeš javna potpuno ličnost, teško je da se nekad nosiš jer svi imaju neki komentar, a niko ne zna šta se krije u stvari iza toga. Jasno. Kada su u pitanju komentari, mislim, generalno svi mi se nosimo kada nam nešto neko kaže loše, a mi se trudimo da posao uradimo najbolje. Kako si ti nosila tada? Kako se nosiš sada sa komentarima? Jer verujem da i dalje postoje. Pa sada i generalno pre tog perioda bez problema, jer jednostavno ono što meni ne plaća račune i ono što meni ne donosi mir na kraju dana u mom životu, meni ne treba. I ja sam se apsolutno tako negde u svojoj glavi namestila da ne dozvoljavam da me tangira neka, ne znam, Jelena 1, 2, 3, 4 koja će da kaže jao Bože vidi je ne znam na šta liči jer jednostavno ona meni ne može doprineti danas. Međutim, u tim trenucima kad sam zdravstveno bila loša i poljuljana, veruj mi, nisu mi prijeli uopšte jer je to nešto na što ti ne možeš da utičeš. Ja nisam mogla da utičem da li ću ja taj dan da budem za slikanje super ili ne. Jer jednostavno nije u mojoj moći bilo. Ali sam svaki dan samo ponavljala sebi, proći će, radi što možeš i stvarno posle jedno dva meseca sve se sredilo. Što sada najviše voliš da radiš? Sada najviše ono čime se bavim jeste taj modeling. Potpuno sam se okrenula u tom fashion svetu, krenula sam da radim revije, fotkanja, odradila sam jako dobre novogodišnje kampanje koje treba da izađu. Jako dobre neke saradnje, između ostalog tebi kasnije u emisiju jer sam imala neke sastanke, treba da izbacujem neke kolaboracije svoje, tako da okrenula sam se put mode sigurno za jedno 80% i ostalo je ti 20% putovanja koja su isto na tapetu, volim putovanja ali naporna su, znači celo leto sam provjela u koferu i onda sad gledam da više ta moda bude akcentovana kod mene. Da. Da li si ti bavila modom pre takmičenja ili ti je ovo samo tek tako naišlo, da kažem, otvorio se put prosto shodno mogućnostima? Jesam, bavila sam se modelingom u sklopu agencije, znaš ono kao svaka devojčica zaustavite na ulici, hoćeš da dođeš, da uradimo neke polaroide, da odradimo fotke i onda sam ja tako krenula, ali to nije ni bilo približno onoga što radim danas. Jer je mnogo drugačije kad si ti afirmisano ime, a mnogo drugačije kad si ti još jedna devojka koja čeka na castingu da je izaberu. Tako da je to meni, između ostalo kad si me pitala za Survivor, napravilo ogromnu odskočnu dasku u tom poslu. Da li bi se vratila da sada dobiješ ponudu? Ja sam dobila ponudu za VIP sezonu koja treba da bude sledeće godine i ako budem zdrava prava i sve bude po PS-u, ja planiram da idem opet. Da, ali verovatno bi ti bilo i lakše s obzirom da znaš kroz šta si prošla. I verovatno, ali pitanje je, znaš, sve to svaki put je, ljudi nekako, gledala sam grčko-turski Survivor, oni imaju tako te VIP sezone i gledala sam komentare i čitala i kažu da je svaki put individualno, da neko ko se u jednoj sezoni plasirao super, u drugoj i nije, tako da ne znam, znaš ono, očekujem neočekivano. Zašto mi je inače interesantno, a verujem i gledalcima, da li se mi držimo, odnosno kada si bila na takmičenju, kao ekipa, da li se držite zajedno ili je tu ko može da preživi, zaista? Pa, moj lični utisak, prošlu sezonu nisam ispratila toliko nešto, imala sam par favorita, ali nisam mogla da gledam jer je bilo copy-paste naša sezona. Što se tiče mog ličnog iskustva, poligon, kad je u pitanju pleme da se osvoji nagrada, držimo se. Međutim, kad se taj moment skloni, svako igra za sebe. To je ono što je meni izbacilo, jer ja sam previdela sam u svojoj glavi da svako od njih kalkuliše kako da ostane duže.
jer ja to nisam radila. Jasno, da se vratimo na influencing. Ti si zaista sad posveđena na svom Instagram profilu. Da. Stalno si na događajima. I zaista nekako, evo ja tebe znam da kažem od 2021. zaista se promenila. Da li, u kom smislu, u svetlu sebe vidiš za, da kažem, godinu, dve, tri? Evo, i nakon tog takmičenja, ako budeš, da kažem, ušla, šta će tu da se dešava? Kako vidiš sebe? Jer ti zapravo od jednog puta si nastavila skroz drugim putem. Da, znaš kako, ja imam u planu da definitivno 2024. pokrenem nešto svoje i aktivno radim na tome i ako Bog da to će da doživi svetlost dana kroz nekih par meseci. Jer znam da želim da se isključim iz tog sveta influensa u smislu super je to posao, ali to nije nešto što želim dugoročno da radim. Znači želim da napravim nešto svoje i to mi je sad zacrtano i to mi je cilj. Pored toga zaista želim u modi da se što više probijam i što više afirmišem i da to ne budu samo kod nas scena. Jer dobila sam neke ponude iz inostranstva i onda i sad to pregovaram i generalno u tom pravcu želim da se razvijam. Nadam se da će mi doprineti, je, mislim ako odem naravno sljedeće godine, to takmičenje da će da mi pomogne da se još više proguram u tom poslu. Jasno. Inače, tvoj stil je drugačiji. I baš smo pričali sa prethodnom gošćom. Da li se, mislim, evo da kažem, toliko su je sad aktualni Instagram i TikTok i da kažem, ti stilovi su malte ne, postoji jedan stil kod žena. Ti zaista nekako, evo i sada si isto drugačija. Mislim, fenomenalno si stilizovana. Šta najviše voliš da nosiš? I kada odeš u kupovinu, šta najviše kupuješ? Ja najviše volim da nosim helenke i trenerke. Ja privatno sam, veruj mi, crop top majica i što, samo da mi je udobno. To najviše volim da nosim. Ali što najčešće kupujem, pa ne znam što bih ti rekla, iskreno kupujem haljine koje ne nosim. Jer uvek sebi kažem, treba će ti za ovaj event, treba će ti za ovo dešavanje, za vam, nikad ne obučem. A što se tiče generalno kako se nosim i šta nosim, ja imam pomoć naš Laza Ilić stilista. Ja sam sa njim krenula da radim pre par meseci, on mi je odradio jako dobar rebranding. Od onoga što ja volim i uspeo da mi uklopi da to opet nije samo da sam obukla trenerku na sebe. Tako da to je jedna od mojih caka što se tiče oblačenja, znači dobrog stilista. Da, sad baš kad smo kod stiliste, koliko je važno da javne ličnosti imaju svog stilistu? Jako. Znači, jako, veruj mi. Sve što sam ja ranije radila sama, kad uporedim sa tim šta, kad radim sa Lazom, nebo i zemlja. Potpuni rebranding i potpuno sve deluje mnogo ozbiljnije i mnogo te ljudi drugačije shvataju. Neko ko se bavi time i ko ima oko za to, će mnogo bolje da te obuče nego ti sam. Znači, da. Ono što je jako bitno, ona menja tvoju ličnost. Da. I ono što ti iznosiš kao ličnost, da. Odnosno kao... zapravo jedan stil je odraz jednog karaktera. Dakle, apsolutno ne menja tvoj stil, samo nalazi ono što je tebi skladnije, je li tako? I ne samo to, nego gleda da ono što si ti u što boljem svetlu prikaže. Jer Laza, na primjer, zna što ja volim da nosim. Volim da mi se vidi stomak lupom, volim da je to nešto, ako je dole usko, da je gore široko. I onda on u svojoj glavi zna, aha, meni je i ovi, meni je rekao kao ti najbolje izgledaš kad se oblačiš kao Kardashianke, kad pratiš tu modu. Znači, tebi ne stoji toliko jake boje, tebi mnogo lepše stoje crno-beli tonovi, bla, bla, bla. I on zna u šta da me spakuje, da se ja osjećam prijetno, a opet da to izgleda svetski. Da. Ja sam vidjela da ti voliš oversize, taj, da kažem, stil. Kada je u pitanju neki događaj. Dobro. Da li se isto tu prepustiš stilisti i kako najviše voliš da izgledaš? Šta je zapravo suština? Iskreno, kada su događaji i crveni tepih i to, to prepuštam jedan kroz jedan stilisti. Volim da je onako, da deluje... svetski. Jako mi je bitno da ostavim utisak kad uđem i volim da je to nekako, da to bude sa mojim ličnim pečatom. Jer ja kad to iznesem da se zna, ok, Jovi to mi je to nosila. Razumeš? Nekako ne bih da bude već viđeno, ne bih da bude aha, to me podsjeća na ovo. Znači volim da je to nešto da ima moj potpis na tome. A da li misliš da su danas poznate ličnosti postale zapravo jedno? Pa kako nisu? Mislim, ne postoji nova ideja, postoji samo ideja koja je prerađena i to je skroz ok. Ali je mnogo drugačije kad ja vidim da su tri influencerke jako obučene copy-paste u drugu boju, a mnogo je drugačije kad vidiš da je neko iznao jednu haljinu na 6 različitih načina. Jasno.
Kao što kaže, da li je stil zapravo biti što manje odeven? Apsolutno nije. Ne, ja nekad izgledam mnogo skupije i mnogo bolje sa 50 slojeva garderobe na sebi nego da obučem majčicu i šorc. I mislim da ljudi tu greše. Misle, nekad brkaju da je golotinja zapravo stil. Nije. Da. Da li si od onih koji, da kažem, izločiš svoj krpicu od prije par godina ili menjaš svake sezone? Apsolutno. Zato što je meni jako bitno da mogu i dalje da uđem u 36 farmerke i u S veličinu i volim da čuvam i mislim, ja konstantno dokupljujem stvari i baš iz tog razloga ne vidim pojentu zašto ne bih nosila iste farmerke koje sam kupila pre dve godine. Pogotovo zato što ja imam moment gde ja volim da ih prepravljam, da isečem, da dosečem, da odnesem kod šnajderke, da vidim što mogu da ukombinujem i onda mi sad pišu, molim te, pošalji mi šifru tog i tog i ja kao, ja, to je kupljeno pre tri godine fazon. Znači, ja sam samo prepravila. Da. I verujem da apsolutno reciklažu stare garderobe je skroz okej. Mislim, Bože moj. Naravno. Mislim, i zalažemo se ovaj iz emisiju. Mi se stalno pričamo o održivoj modi, što kaže Filip Maksimović, jedan sako od pre 20 godina može apsolutno da izgleda kao nov i sada samo kada ga malo, da kažem, oplemeniš. Da, pogotovo, na primjer, ja sam imala jedan event pre jedno tri nedelje i nisam znala što da nosim i zovem Elena, naša Romanova isto stiliskinja, i zove mi da mi nešto pomogne, kaže, ja imam strava vintage Prada sako, ću da ti pošaljem, stari je kao neki model. Preko, naravno, kaže, nije ti kao problem što je vintage, reko, prate, ja volim. Zato što mislim da se sad sve to ponovo vraća. I mislim da ako se lepo ukombinuje sa sadašnjim trendovima, da to možda izgleda ludilo. Da, koji inače je tvoj omiljeni komad odeće? Omiljeni moj komad odeće? Ja nemam... Nemam sad kao jedan dobar komad odeće. Evo, kad bi mogla da biraš između tašne i cipela? Ja opre cipela. Ja uopšte nisam fan torbi. Meni su torbe, ne znam, pokupim usput, nadogradim i outfit i to je to. Ali cip, čizme. Moje omiljeni komad odeće su čizme. Čizme i, znaš šta još, volim dobre patike. Ali ne sad kao ono patike zato što su sad u trendu, ne znam, Louis Vuitton patike, nego volim da su onako autentične. Tipo, ja mnogo volim forsice. Njih imam, ako ne, 10 komada. I volim da ulažem u njih. Da imam svaki put da kupim drugačije, da mogu da se kombinuju. A da li si ti shopaholičar? Pa ja bih rekla ne, ali moj psihoterapeut bi rekao da. U stvari, ja imam taj moment da ako se ne osjećam dobro, tako nekad znam da uđem na sajt od Zare i čisto da se malo raspoložim. Zavisi, znaš kako zavisi. Nekad znam da leću stvarno dane i kad sam raspoložena šopingom, a nekad znam da odem u tržni centar da ništa ne uzmem. Da. I kada pričamo o modi, da li smatraš da treba da postoji neki događaj kod nas u prestonicu Beogradu što bi podržalo naše domaće dizajnere? Apsolutno. Mislim da treba da se uradi nešto kao što smo radili za Sunset Fashion dole u Ulcinju i mislim da bi jedan takav event kod nas bio fenomenalan. Koji bi podržao ekologiju? Koji bi podržao mlade naše dizajnere. Zato što mislim da ne stižu da se afirmišu toliko jer smo nekako prenatrpani svime što dolazi sa strane. A imamo toliko strava naših dizajnera koji su em ekološki svesni. Ja sam sad bila u Nišu na jednoj reviji i Clothing or Nothing, jedan dečko koji je odradio takvu kolekciju da sam ja pala na pod. Znači Off-White na srpskom tržištu, ali pritom nije kopija pa sad da ti kažeš ja to sam već videla, nego je to izneseno sa njegovim ličnim pečatom. I kad bismo imali tako nešto, ja mislim da bi oni mnogo bolje uspevali kod nas. Jasno. Što je po tebi najbitnije da jedan dizajner mora da ima? Autentičnost. Jer živimo u svetu, upravo ono što sam rekla, svi smo već nešto negde videli, ali je poenta da ti to izneseš na svoj način. I ja kad radim sa dizajnerima, vrlo mi je bitno da je to neko ko ja znam da šta god onda napravi da će ljudi na ulici da znaju aha, čekaj, to je on napravio. Tipa disciplinu. Šta god disciplina da izbaci, ti znaš, bez obzira da li piše na njoj, ti znaš da su to oni uradili. Da li je kod brenda bitno da poznata ličnost reklamira taj brend ili je bitno da oni zapravo zaista budu autentični? Podjednako bih rekla. Zato što tebi je potreban marketing u današnje vreme i logično ja prva ako pratim dve, tri poznate ličnosti koje su mi se jako dobro oblače i ako vidim kod njih pa logično da ću da uđem da pogledam šta se nalazi tu. Tako da marketing ti treba, ali sa druge strane džabe ti neko nosio nešto ako je to nije ništa posebno i ako je to već viđeno. Jasno. Sa kojim dizajnerom bi ti volela da sarađuješ? S kojim našim dizajnerom bih ja volela da sarađujem?
Pa, generalno, eto, to sam rekla, disciplina. Nemam saradnju sa njima, sve što radim, kupujem. Ja bih voljela sa njima da imam saradnju. Oni, mislim, oni ne rade to i meni je to strava isto tako. Reci mi, a kako nalaziš ideje kada je u pitanju reklama, odnosno saradnje, da prezentuješ neki proizvod? Kako nalazim ideje? Tako je. Mislim, stalno moraš da budeš inovativna. Aha, kako ću ja da... Tako je, da predstaviš. Pa ne znam, to dolazi jako spontano. Imam svog kamermana, imam dečka sa kojim radim, dogovorimo se kad ćemo da radimo. Ja do tada volim, iskreno ti kažem, da čačkam hipigram. Jer meni hipigram stranica na Instagramu stvarno je inspirativna i sad sam nedavno trebala da pravim neku reklamu za Italiju nešto i našla sam kod njih Reels koji je odleteo ono viralno. I generalno svoje reklame nalazim, tražim strankinje, pratim par Ruskinja koje mi se sviđaju kako reklamiraju stvari i onda recimo ne skidam, ne volim da ih skidam, ali tu negde nalazim inspiraciju. Šta jedan influencer mora da posjeduje da bi bio uspešan? Mora da bude svoj, mora da ima nešto za što će ljudi da se poistovećuju sa njim. To je ono što je jako bitno i mislim da naši influenceri gube taj moment. Jer kad jedna devojčica dođe iz škole, ja to gledam po sebi, zašto bi ona mene pratila? Aha, čekaj, možda će ona da kod mene vidi nešto što ona prolazi sama. I onda mislim da je bitno da svako od nas ima nešto sa čim publika može da se poistoveti. Da li to bio stil, da li to bio ukus, da li to bilo razmišljanje, svi smo mi drugačiji, ali nešto tako treba da postoji. Da li smatraš da zapravo sada pratioci smatraju da je sve postalo nekako prodavanje magle? Da je zapravo reklama, više nije reklama, već samo interes? Pa, ja sam... Odnosno, da li gube poverenje u influencera? Mislim da to zavisi od influencera do influencera. Ja mogu da kažem da je moja publika i dalje postoji, verujem mi, godinu i po dana posle, sad smo radili Media Kit nedavno i statistiku, isto kao posle Survivora. Ali ja lično znam po sebi da sam neke ljude pratila i da sam vremenom izgubila poverenje, jer ne možeš da reklamiraš i babi i žabe. Ne možeš danas da reklamiraš četku za kosu, sutra, ne znam, pervol za veš, preko sutra nešto 50. To jednostavno ima ljudi koji se gube i koji bi uradili sve za novac. Ja često odbijam saradnje koje smatram da, bez obzira koliko su plaćene, ne doprinose meni. I to je jedna od najboljih stvari koje sam uradila, jer znam u kom pravcu hoću se guram i onda nema poente da ja sad reklamiram proizvode, ne znam, za kućne ljubimce. Jasne. Lupa. Tako da mislim da odgovor je da i ne. Zavisi od osobe do osobe. Jasno. Za kraj emisije, mali znak pažnje od prijatelja emisije, kozmetika Pivita, Anti-Age program. Dobila si pakovanje, putno pakovanje, da možeš da uživaš kada, pošto putuješ često. Mnogo ti hvala. Hvala tebi. Slobodno. Hvala tebi. Tako da, eto, za nego lica. I samo voće, sokovi potpuno zdravi. Pitam, ali ovo cvekla? Ne, ovo je kupina. Divno. Ali potpuno zdravo. Tako da, poštovani gledalci, hvala što ste ovoga puta bili sa nama. Vidimo se u novoj emisiji sa novim gostima i zanimljivim temama. A do tada, prijatno.